neću ni pežoti imati. I no, treba se pojesti i to je to. Bićeš malo drugačije, imat ćeš taj ovdje. Razmišljaj o tome, šta ako ja stvarno jesam drugačiji, šta ako sam ja stvarno bla bla bla. I onda su me te riječi pojele, znači prije svakog spavanja sam ih razmišljao da što mora biti tako, jesam ja stvarno nakaza. No da me, no da ova priča ne bude toliko tužna, ne želim sad krenut pla. Da ima, ne znam, prištiće, ili da ima, ne znam, nema, da fali posle, uvijek takve neke stvari ljudi loše su gore, bilo šta mislite da je krivo na vama i vama je loše. Želim samo reći da ja sam prošao preko svih mojih problema na dan kad sam ja sebi rekao da ja nemam ljubav, okay, nikad ga neću imati, uvijek ću biti poseban, uvijek ću biti drugačiji, uvijek ću biti jedinstven, ja sam original.